Slika ti izgleda sve u glavi, kolika je bolana. Ja se izvinjam, video sam uključio, gospodine Crnovac, pošto se nalazim ovdje kod vas, da, u vašem stanu i pošto ste vi domaćin, da, zamolio vas, ako možete da kažete, konkretno. Samo izvolite. Jeste li zadovoljni sa današnjim danom? Jesam prezadovoljan, ali kratko, ali opet dosta se uradilo. Da. I šta ćemo toj anarhistima crvenoj bandi, četničku, ustašku, balincu, šta ćemo upravo? Imaćemo Republiku BiH pod zastavom Ljiljana, naših zlatnih. Baš tako, jel? Baš tako, 100%. Odlično. A recite vi meni, kad se nadate vi tome prilike? Pa nadam se otprilike 2014. oktobar 3. Izbori pobjeda u Banja Luci. I ako Bog da dolazim na zelenu magarcu. Gdje? Šta ima? Pa gdje? Na pobođe Čab, Banja Luka. Dobro. Neću Sarajevo, gleda među one kvislinge. Što su nam oni kreirali taj rad. Hvala, lijepa. Ali čast izuzetcima, čast Sarajlijama. Sarajlije su ipak nešto drugo uletli u inerciju zla. Dobro. Ali eto, hvala Bogu da se to i popravi. Dobro. Krajišnici će to da riješi. Hvala lijepa, pa se opet čujemo. Hvala vama, poštovani gospodin Atife. I hvala vam za današnji dan što ste bili tako ljubazni pa odvojili da nam dođete na tribinu, to jest uz vašu organizaciju i tako da je došli prvi maj koalicija i ostalo. Se vidimo, čao!